Poštovani proizvođači, obzirom da se preko telefona i preko ličnih poseta postavlja veliki broj pitanja i call centru i ljudima iz štaba za vanredne situacije, ovom prilikom želim da vam kažem da što se tiče radova u poljoprivredi i u stočarskoj proizvodnji, naši proizvođači moraju striktno da se pridržavaju uredbe koje je propisala Vlada Republike Srbije i da poštuju vreme koje je propisano, vreme o kretanju za vreme policijskog časa. Šta to znači? Da svi stariji od 65 godina koji imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva, a da se vode na grad Pirot, ne smeju uopšte da napuštaju svoja mesta boravišta, ne smeju da izlaze iz kuće. To se odnosi i na starije proizvođače od 70 godina koji žive na selu. Svi ostali koji imaju pravo kretanja mogu da se bave poljoprivrednom proizvodnjom od 5 časova ujutru do 17 časova posle podne, a oni koji budu podneli zahtev Ministarstvu poljoprivrede mogu da obrađuju svoje poljoprivredne površine i da obilaze svoje pčele, da teraju stoku na pašu u skladu sa dozvolom koju budu dobili od Ministarstva poljoprivrede. Zahtev prema Ministarstvu poljoprivrede se podnosi veoma lako putem maila i odgovor i dozvol od strane Ministarstva poljoprivrede dobija se u roku od 48 časova. Ne trebaju poljoprivredni proizvođači uvek da ponavljaju zahtev prema Ministarstvu poljoprivrede kad god budu imali potrebe da idu na svoju parcelu, već je potrebno da kasnije samo napišu radni nalog za datum koji je vezan za određeno poljoprivredno gazdinstvo i onda mogu da idu bez problema da obavljaju svoje poslove. Svi drugi ne smeju i ne mogu u vreme policijskog časa da se kreću i da obavljaju poslove na poljoprivrednim površinama i u poslove koji su vezane za stočarsku proizvodnju.